Evo pozdrav svima ljudi, evo nas u prvom klipu na kanalu, znači ovo će uvodno biti uvodni klip na kanal. Znači u ovom uvodnom klipu ću da kažem šta ću da snimam na kanalu, znači da sam koje se challenge, gaming i sve to. Znači ja se najviše nadam da ja posvetim gamingu, pa vidite onda dalje. Znači to da ću biti kanal posvećen gamingu, pa ću da počnem svake godine snimati kad počnem škola, pa vidim šta to. Ne zato da ne sam telefon na neki kanal, mislim, idem snimam neki drugarima, da malo zabavim i idem stvari. Onda ću snimati neke challenge na koje sebi challenge, ne znam da li sam od svakog challenge. Možda i neki challenge, to je dovoditi prijatelje razne, dovoditi dva prijatelja koji snimaju. Znači on će nekad biti u klipu, da je pretpostavka da je jako vidio, ne znam, ličeno. Znači, ja mislim da će ostaviti, ja ostavit ću u opis videa link njihovih kanala, pa pretplatite se na njihov kanal. I eto, to bi bilo to.